Na današnjoj devetoj po redu u konferenciji FINIZ održana je sesija, već tradicionalno, koja je posvećena proceni vrednosti. Ove godine tema je bila značaj procene vrednosti za potrebe finansijskog izveštavanja, odnosno upotreba procenjene vrednosti za potrebe finansijskog izveštavanja, kao i revizija finansijskih izveštaja u uslovima u koje nas je COVID pandemija dovela u proteklih, evo već 2-3 godine. Govornici u okviru ove sesije bili su profesor sa ekonomskog fakulteta u Poljskoj, profesor Piotr Luti, zatim Nikola Gušić, senior manager u Deloitte revizorskom društvu, zatim Uroš Munjić, direktor sekcije za procenu vrednosti i transakcije Creston MDM revizorskog društva i na kraju predsednik udruženja samostalnih sudskih veštaka i procenitelja Miroslav Višnjić. Tema koja je bila kasnije razložena u okviru ove sesije ticala se postupka procene vrednosti u uslovima kada jednostavno pandemija nije omogućila u potpunosti vršenje ovog postupka na najstandardni način kao što se vršio u toku perioda pre COVID pandemije, ali s druge strane i uticaj i značaj revizora u postupku procene vrednosti imovine kao i ocenjivanju kvaliteta finansijskih izveštaja. Osnovni zaključak prvog dela izlaganja profesora Lutija, koji je prikazao rezultate istraživanja vezano za upotrebu Bamfordovog zakona za ocenu pouzdanosti finansijskih izveštaja sa aspekta vrednosti, procenjene vrednosti nepokretnosti pre svega, ali i drugih oblika stalne imovine, ukazuje da se dešavaju promene vezano za stepen pouzdanosti, odnosno preklapanja prikazanih vrednosti u finansijskim izveštajima u Republici Srbiji, Poljskoj, Slovačkoj, Češkoj i drugim državama u kojima se primenjuju MSFI standardi. Objašnjenja za ovakve rezultate pokušali su daju sagovornici ostali u okviru ove sesije. Između ostalog primećeno je da recimo mala pravna lica, mikro pravna lica imaju veći procenat nepoklapanja, odnosno neusaglašenosti između realnih vrednosti i Bamfordovog zakona, što može da bude, da kažemo, neki jedan od razloga zašto se jednostavno i procena vrednosti od strane profesionalnih ovlašćenih procenitelja bi trebalo da bude zastupljena u većoj meri u praksi. Logično je da jednostavno privredna društva koja vrše procenu vrednosti imovine su istovremeno privredna društva i koja posvećuju dovoljno pažnje i kvalitetu finansijskog izveštavanja. Jedan od zaključaka ove sesije je takođe da su to uglavnom ista privredna društva koja imaju obavezu revizije finansijskih izveštaja, da su istovremeno ta privredna društva i ona koja kasnije koriste usluge nezavisnih profesionalnih procenitelja. Ono što je takođe bila jedna od tema u okviru ove sesije bila je i upotreba procenjene vrednosti za poreske svrhe, na koji način se ona može upotrebiti kao osnovica za obračun poreza i u tom smislu da li vrednost koja je prikazana u izveštajima je adekvatna, odnosno pouzdana za potrebe obračuna poreske stope. Poreske osnovice. Nešto što je neka otvorena nova tema vezano za buduća izlaganja i predavanja u okviru ove sesije tiče se upotrebe novih savremenih tehnika i tehnologija vezano za procenu vrednosti imovine, različitih aspekata, primene postojećih metoda i eventualno upotrebe, da kažemo, onoga što smo mi naučili kroz praktični rad za vreme pandemije u budućim istraživanjima i u radovima. Do sledećeg viđenja i sledeće sesije, budite pozdravljeni.